Oni koji su dolazili u specijalnu bolnicu Čigota na rehabilitaciju znaju Stanu Nedović-Moračanin, višeg fizioterapeuta. Na poslu u Čigoti Stana je bila 28 godina, a onda, kako kaže, od pre nekoliko godina poželjela je da nešto promeni, da u svoj život unese neke drugačije boje. 5 godina sam aktivna u svetu umetnosti i te svoje sposobnosti sam iz fizijatrije, odnosno rehabilitacije, prenela bukvalno u neški lepši svet, svet nakita. Zašto baš nakita? Zato što budi ženstvenost u svakoj od nas, zato što je to poslednja ona tačka koju žena stavi na sebe pre nego što izađe, to je onaj plus i vetar u leđa da svaki dan svakoj ženi bude još lepši. Da je ozbiljno razmislila o svojim potezima govore uspesi koje sa svojim nakitom postiže na sajmovima, revijama, bazarima. U junu prošle godine Stana je dobila priznanje Balkan Business Woman Awards 2023. koje dodeljuje Fokus Radio, promovišući time žensko preduzetništvo kao važan deo strategije ekonomskog i socijalnog razvoja u Srbiji. Džaba ti je kada imaš novac, kad nemaš ljude. Ljudi, mrežu, umrežavanje, spajanje, podrška, e to je mnogo bitnije nego imati novac. Nakit koji Stana izrađuje nosi u sebi trenutke jednog prošlog vremena koje je utkano u naše narodne nošnje, đerdane, medaljone, ima patinu, ali i sjaj modernog vremena. Takođe, ona voli i da preporuči određene komade nakita zainteresovanim kupcima, jer joj nije cilj sama prodaja. Jednostavno mora da bude u harmoni sa tom osobom, da to priliči, da to liči njoj, da to stoji, kako se to kaže narodski. Od pre 2 godine ona je članica Čajetinskog udruženja Žena Zlata. Naša želja da se udružimo i da tako udružen izađemo na tržište mnogo je olakšanija tim našim udruženjem Zlata. Evo sad smo održali jedan bazar, na prvi bazar na trgu, Kraljevom trgu na Zlatiboru, i nadam se da će to uskoro postati i praksa, da se prati bar proletni, letni, zimski i da bi mi mogli da iskažemo, što kažu, svoje talente. I ranije samostalno, a i sada sa udruženjem, Stana se rado odaziva humanitarnim akcijama, jer njena ideja jeste da radi na nečem što će imati svrhu u njenom, ali i tuđim životima. Ja živim u okruženju koje je samo Bogom dato. Znači, živim u prirodi pored potoka gde svu tu energiju koju upijam kroz prirodu, a koja je potrebna svakom čoveku, pre svega sloboda, čist vazduh, sunce, unesem u svaki komad nakita.